Dobrodošli u naš drugi deo videa o letovanju u Albaniji, odnosno u Sarandi. Ukoliko ste propustili prvi deo, preporučujem vam da ga obavezno pogledate, a sada nastavljamo dalje. Ove brodiće koje vidite su brodovi koji vode na krstarenja. Dakle, izlete koji obilaze ovaj deo obale Jonskog mora. Ispred svakog, to je jedna ovde mini luka, ali vidjet ćete znači ispred svakog brodića ili prodavca ili prosto neki plan i program obilaska. Negde su navedene cene, negde nisu, negde se pogađate, negde ne. Evo recimo evo sada mi je Taša dala. Pisano je dakle da ova tura košta 20 evra i traje 7 sati, dakle od 10 časova izjutra do 17 popodne. Takođe evo nacrtano je gde se ide. Dakle, postoje različite ekskurzije i naravno birajte ono što vam je najinteresantnije da vidite. Evo snimit ću vam recimo štand princa Enija, da vidite koje plaže se sa njima obilaze. Takođe vidite dole u uglu i adresu na Instagramu, pa ukoliko vam to znači možete ih i kontaktirati. Dakle, ovo je njihova ponuda, a ovo je brod kojim idete. Još jedna stvar na koju želim da vam skrenem pažnju jeste to da, evo kao što lepo vidite na ovom brodu, brod je pokriven samo tendom. Tako da ukoliko imate osetljivu kožu, kao mi, izbegavajte ovakve vožnje jer možete sebi napraviti problem sa kožom. Kažem, mi nismo smeli da se usudimo baš iz tog razloga što tenda ne može biti baš dovoljna zaštita za ljude sa preosetljivom kožom i mogu da nastanu alergije ili neki drugi problemi. Dok smo na šetalištu, evo da vam pokažem gde smo mi menjale novac. Dakle, orijentir može da vam bude restoran Nasto i onda ćete se popeti ovim stepenicama. Nema ih mnogo. Sada ću da pređem. Preći ćete ulicu i vidjet ćete oznaku za menjačnicu. Dakle, mi smo tu menjale, nismo imali nikakvih problema, a kurs je bio 122 leka za 1 euro. To je ta menjačnica u kojoj smo mi menjali novac. Grad je jako lepo ukrašen raznim cvećem. Evo da vidite samo jedan deo toga i verujem da će dame koje su obožavateljke cveća da uživaju ovdje. Naravno, tu su i palme. Ovo je verovatno neko ukrasno drveće, ali je fantastično. Ova baštica je ispred restorana Nasto. Mi smo jeli kod njih i jednu večeru i mogu vam dati preporuku da svakako možete da navratite ovde. Cene su okej i velika je gužva uveče, tako da ima dosta stolova, moći ćete da pronađete mesto. To u principu nije problem, a kažem, hrana je jako, jako dobra. Mi smo jeli picu i hamburger i bili smo vrlo zadovoljni. Evo kada sam vam pričala o saobraćajnom haosu, na šta sam mislila. Dakle, svako radi ko šta hoće, kako je kome zgodno, a ovi ostali vozači nek se snalaze kako znaju i umeju. Obratite pažnju kada prelazite ulicu, dešavaće se da recimo i ako stojite pored pešačkog prelaza, oni neće da imaju problem da ne stanu prosto, znači da ne ispoštuju obavezu svoju da stanu pešacima na pešačkom prelazu.
Došli smo dakle i do luke, odakle kreću ovi brodovi. Evo vidite, svaka agencija je istakla svoju ponudu, pa kažem, birajte ono što vam odgovara. Ovo je inače mala luka koja je namenjena baš za te brodove za ekskurzije. Pored ove luke postoji prava luka u Sarandi. Ona je po prometu treća, koliko ja znam, druga ili treća ovde u Albaniji, svakako posle Drača, ali ima brodova. Ono koliko smo mi propratile, dolaze brodovi. Pogledajte kako je lepo ovo cveće, fantastično. Nalazi se odmah pored Sidra. Podaci oko broja stanovnika ovde u Sarandi su različite. U principu se navodi da je to od 20 do 40.000 ljudi. To već ne znam jer kažu da su im popisi vrlo diskutabilni. Ali ono što je nesporno jeste da se Saranda jako gradi. Evo čujete i iza mene dosta građevinskih radova. I ono što je na prvi pogled takođe vrlo upadljivo jeste to da ima dosta smeštajnih kapaciteta. Grad je kaskadno podeljen i u 2-3 linije i stvarno, dakle, evo kao što već možete i sami da vidite na snimku, bukvalno se niže hotel do hotela. Pretežno je to hotelski smeštaj, mada sigurna sam da ima i apartmana. Ukoliko nas pitate šta je naš savet, gde bi bilo najpametnije da uzmete smeštaj, naš savet bi verovatno bio da to bude iza ove gradske luke, prave gradske luke, jer u tom delu ima dosta plaža koje su dovoljno adaptirane da možete lepo da uđete u vodu. Naravno, to su privatne plaže, plaća se korišćenje ležaljki i suncobrana, a dobra stvar je što su one malo na periferiji i što cene na tim plažama su najčešće niže u odnosu na ove koje ćete naći u samom centru. Dakle, ukoliko su cene u centru 1000 leka za ležaljke i suncobran, možete ih na, nazovi ga periferiji, naći za 500 leka. Dakle, isto to duplo jeftinije. Razlika je isključivo samo u mestu. Sve ostalo je isto što se tiče ležaljki i suncobrana. Isto su slamnati suncobrani, takođe su ležaljke drvene i tapacirane. Tako da što se tiče usluge, usluga je ista, razlikuje se samo mesto. Koliko vam to znači, mogu vam ubaciti kartu Sarande da vidite prosto gde bi bilo najbolje da rezervišete vaš smeštaj. Naravno, ukoliko odlučite da posetite i koristite gradsku plažu, onda je najbolje uzeti smeštaj ovde u samom centru. Ukoliko ne, na 1-2 km odavde svakako ćete naći ono što vam odgovara. Ukoliko nas pitate za preporuke za privatne plaže, daćemo vam 2, a to su plaže kod hotela Apollon i kod restorana La Onda. Pogledajte na Google, lako ćete naći. Dakle, plaže kod hotela Apollon. Tu ima i drugih hotela, pa možete rezervisati i u nekom drugom hotelu, ne morate baš u Apollonu. I kod, kažem, restorana La Onda. La Onda je nešto bliže centru, ali je i bliže luci, dok Apollon je, kažem, nešto malo dalje i dalje je od luke. Iskreno, ni kod La Onde nismo imali problem oko čistoće, iako se nalazi blizu luke. To je onako bilo za nas malo iznenađujuća činjenica, jer kod La Onde smo videli dosta ježeva, što je negde garancija da je voda jako čista. Meduze nismo sretali ovde. Evo vidite kako ljudi uživaju na gradskoj plaži.
Mi se evo sada približavamo već kraju šetališta i hoću da vam pokažem jednu poslastičaru i pekaru gde bukvalno šta god da smo uzeli mi smo bili oduševljeni. Naša preporuka je da kod Baćija probate sladoled, da probate kolač Tri leće i ja mislim da sve ostalo što god da probate sigurno će biti fantastičnog kvaliteta jer smo mi ostale oduševljene. I ne znam ja više koliko puta smo se vraćali. Dobra stvar je što se ova pekara nalazi na putu ka ovim plažama Laonde i Apolona, tako da kad god smo prošli tu nešto smo konzumirali. Evo, dakle, sada smo već na kraju šetališta. Potrebno je popeti se ovim stepenicama i odmah gore levo sledeća radnja je ta poslastičara, odnosno pekara, jer imaju i burek. Kako bi izbegli standardni doručak u hotelu, rešili smo da danas jedemo njihov burek. Njihov burek inače ne izgleda kao naš. Negde je adekvatni naš termin pite. Tako da je to čisto da znate da toga dosta ima ovde, ali se pravi malo drugačije. Ovo je 8 ukusa. Ne znam se ko je bolji od koga. Pravi onaj italijanski gelato. Imaju u ponudi i kolače. Nezgodno mi je bio ovde svetlo, pa ne mogu nikako da vam snimim lepo, ali vidite već. Tri leće, fantastično. Pie, cheese pie, to go. And kao što vidite, pite se kreću od 50 do 80 leka. Kada se popnete na stepenice i skrenete levo, vrlo brzo ćete se naći kod Gradske luke. U ovom delu grada postoji dosta ovih lokalnih agencija koje organizuju lokalne izlete, tako da ukoliko želite možete doći ovde i vidjeti ono što vas interesuje i da li vam odgovara njihova ponuda. Ako nas pitate za savet šta je ono što bi svakako trebalo da obiđete, mi ćemo vam preporučiti ono što smo mi obišli. Dakle, nismo se pokajali ni za jedan izlet. To je, evo kao što vidite, grad Gjirokastar. Kameni grad u kome možete videti kuće iz osmanskog perioda. Vrlo lep i slikovit grad i veoma bitna turistička atrakcija, odnosno turistički centar Albanije. Dalje, Blue Eye, to je izvorište reke Bistrice, koji se nalazi na 40 minuta vožnje odavde i onako posećuju jako puno turista. Temperatura vode, kažu ovde, 10 stepeni svega, tako da samo oni najhrabriji smeju da se usude da uđu. Pored toga, mi smo obišli i Butrint, to je arheološko nalazište, ovde nadomak Sarande, na pola sata 40 minuta vožnje od Sarande. Vrlo je očuvano, tako da svakako vredi obići ga. Ono što je bitno da znate jeste da se za ulazak plaća karta. Karta košta 1000 leka za individualni ulazak, a 800 leka za grupni ulazak. To je barem cena koju smo mi plaćali kada smo obilazili Butrint. Naravno, tu je i Ksamil. Ksamil treba obići zbog lepota plaža, međutim, to je značajno manje mesto od Sarande. Nalazi se na 15-20 km odavde od Sarande. Možete do njega doći, kao i do Butrinta, lokalnim autobusom ili preko neke ovako organizovane ture. To su 4 mesta koje smo mi obišli. Nude se, kao što sam već rekla, i putovanja brodovima. Rekla sam vam, mi nismo smele da se usudimo zbog jačine sunca da krenemo na ovakvu neku
avanturu. Također, mnogi preporučuju da se obiđe i zamak iznad Sarande. Zamak se nalazi u brdima ovde Sarande i malo je nezgodno doći pešice do njega, tako da je preporučljivo za dolazak do njega iznajmiti taksi. Nalazi se otprilike na 5 km, ali kažem u brdu odavde od centra Sarande. Obilazak Rivijere, albansko veče, vožnja brodovima, rent-a-car. Hoću malo da vam snimim i terminal za luku. Ovo je luka odakle kreću i brodovi ka Krfu. Po informacijama koje smo dobili, ovi brodovi trenutno ne saobraćaju zbog svih ovih pravila oko COVID-a, ali evo snimit ću, pa ukoliko i kada se stabilizuje situacija, možete da potražite. Evo recimo Finicas Line, jer oni voze ka Krfu. Ovo je ponuda Finicas Line-a za Krf. Dakle, Saranda, Krf, Saranda, Saranda, Parga, Saranda. Oni rade te međunarodne linije. Pored toga, evo šta još nudi ova agencija Finicas. Ovo su terminali za ulazak u luku. A ovo su brodovi koji su pristigli trenutno. Dakle, ukoliko želite da stignete do ovih plaža, Laonde i Apolona, potrebno je samo da nastavite pravo ovom ulicom. Laonda je bukvalno na 3-4 minuta odavde, skrenut ćete levo i spustit ćete se dole. Pored pizzerije Marija Madalena, a Apolon je još dalje. Dakle, samo nastavite pravo ovim putem i vidjet ćete hotel Apolon. Kada vidite hotel Apolon, spustite se dole do plaže i uživajte u plivanju. Nadam se da sam u ovom videu dala odgovore na sva vaša pitanja. A ukoliko imate još neko pitanje, možete nam ga slobodno postaviti u komentarima ovog videa. Za kraj, zapratite ovaj kanal kako bi mogli da pogledate sve naše videe i dobijate obaveštenja o najnovijim objavama. Veliki pozdrav!